Po sunčanom danu na plaži, devojčica peva svoju omiljenu pesmu dok se igra u pesku. Žena po imenu Aileen je tu sa njom, ali njihovi trenuci mira i sreće stalno se isprepliću sa nasilnim slikama vojnika koji pucaju iz oružja i Aileen koja vrišti od bola. Odjednom, Aileen otvara oči i shvata da su te slike bile san. Nalazi se kako sedi na stolici unutar sobe bez vrata i prozora, samo šiljaste pločice koje prekrivaju zidove od početka do kraja. Odmah nastaje konfuzija jer ona ne zna šta je ovo mesto ili kako je tu dospela, još gore, jedva da se uopšte seća svog starog života. Glas veštačke inteligencije poznat kao administrator govori joj preko zvučnika, dajući joj prvi zadatak. Ona mora da pomeri olovku u predviđenom vremenu. Tada Aileen primećuje sto sa olovkom na vrhu, a pošto se njena pitanja ignorišu, ona napušta stolicu i bolno vuče telo po podu dok ne stigne do olovke i baci je. Čim administrator izjavi da je zadatak završen, Aileen pokušava ponovo da nešto pita, ali se oglasi zvučni signal i ona se onesvesti. Nakon što je ponovo sanjala o plaži, administrator budi Aileen, koji je zamoli da još jednom pomeri olovku. Međutim, ovoga puta Aileen je vezana za stolicu, a iz zglobovi na rukama. Zbog toga se osjeća bespomoćno i to je izaziva paniku, da bi je naterao da sarađuje. Administrator objašnjava da će njena ćerka umreti ako ne izvrši zadatak. Taj komentar izaziva niz uspomena na plaži i Aileen se konačno seća da je devojčica njena ćerka i da se zove Eva. U drugom trenutku sve više je očajna. Aileen traži da zna šta se dešava sa njenom ćerkom, ali pošto je administrator ignoriše, ona nema drugog izbora osim da završi zadatak. Pokazalo se da je razvezivanje ruku nemoguće čak i upotrebom usta, ali joj, na sreću, brzo padne na pamet ideja, izuje patike i veže ih kako bi ih bacila kao lovci, uspevajući da je gurne sa stola. Još jednom, začuje se zvono čim ona završi i Aileen je ponovo bez svesti. Ovog puta, može da vidi san kako treba i nalazi se kako se odmara na plaži dok se Eva igra sa peskom dok peva. Ona tvrdi da i pesak može da peva i poziva svoju majku da joj se pridruži, tako da Aileen peva dok leži na pesku i zaspi u snu. Kada se sledeći put probudi, ona spava na podu u skladu sa njenim snom. Očigledno je da su i udovi sada slobodni, a za stolom je čeka tanjir sa čudnom hranom dok ima snažnu glavobolju. Pošto ovog puta nema zadatka, slobodno vreme koristi da pregleda prostoriju, ali ne nalazi ni malu rupu u zidovima. Stolica je pričvršćena za pod, tako da ne može sa njom ništa da razbije. Konačno, tu je hrana za stolom, u koju je Aileen u početku zazirala. Ali čim je proba, shvati da je ukusna i smaže je za nekoliko sekundi. Kada je tanjir čist, sada može da vidi svoj odraz na poslužavniku, uznemirujući se zbog činjenice da ne izgleda baš zdravo. Uznemirenost je prevelika za suočavanje i Aileen se vraća na stolicu u fetus položaj, ali kako dodiruje kosu, stvari se pogoršavaju. Na njenoj glavi je ožiljak za koji ne zna odakle joj. U stvari, izgleda kao ožiljak od operacije, koji je bacao u potpuni slom, rade joj nešto i ona želi da izađe, ali njene molbe se ignorišu kao i obično. Aileen zaspi plačući, a vizije Eve na plaži ponovo proganjaju njene snove pre nego što je administrator probudi. Besna, ona ga proklinje i zahteva dokaz da je Eva živa, inače se više neće poigravati. Administrator dozvoljava Evi da govori, govoreći da je uplašena i da želi svoju mamu, ali to traje samo nekoliko sekundi i odmah se od Aileen traži da se vrati svom zadatku. Ovog puta, između nje i stola je neprobojno staklo, zbog čega Aileen brzo postaje uznemirena. Guranje ne uspijeva, a ona ne može da koristi stolicu jer je još uvek pričvršćena za pod, tako da Aileen umesto toga koristi svoje telo. Međutim, kako se baci na staklo, ona samo bude povređena. Očajna Aileen počinje da udara po staklu dok moli za odgovore i naređuje olovci da se pomeri. Šokantno, olovka radi upravo to, sama pada sa stola. Pre nego što je uspela da registruje šta se dogodilo, zvono je ponovo nokautira. Počinje još jedan san na plaži i ovog puta, Aileen se nađe sa krvarećom ranom na čelu. Eva poziva svoju majku da napravi zamkove od peska sa njom, ali čim aktivnost počne, muški glas doziva Aileenino ime dok joj dodiruje rame. Kada se ovaj put Aileen probudi, ponovo je vezana za stolicu, rana je na njenom čelu, a na podu je čovek koji zna njeno ime. Pokušava da priđe bliže, zbog čega se Aileen izbezumi i odgurne ga jer misli da je on jedan od njenih otmičara, ali se čovek ubrzo predstavlja. Da je njen muž Roger, a čuvši to ime pomaže joj da ga se seti, čak iako su to samo bljeskovi o njemu na plaži.
Aileen objašnjava da se ničega ne seća, a za uzvrat Roger priznaje da ni on ne zna kako je završio ovde. Aileen mu takođe govori o testovima i činjenici da ovi ljudi imaju njihovu ćerku, zbog čega je i Roger poludeo, ali njihova svađa se prekida kada administrator objavi početak drugog zadatka, olovka mora da se slomi. Baš kao što se dogodilo i sa Aileen, sva Rogerova pitanja i molbe se ignorišu, tako da par ponovo počinje da se raspravlja o tome kako dalje. Roger nije vezan i bez problema hvata olovku, ali alarm počinje da zvoni da ga ukori zbog toga jer je Aileen jedina kojoj je dozvoljeno da završi zadatak. Olovka je vraćena na sto, ali Roger nije obazriv i umesto da pomogne Aileen da razmišlja, on nastavlja da viče na nju. Ovo povećava Aileen bes i kada mu ona uzvrati da ga natera da ućuti, olovka odskoči i prepolovi se. Roger je u šoku i primećuje da Aileenine uši krvare pre nego što je zvono obesvesti. San o plaži uključuje Rogera koji ovog puta peva zajedno sa Evom. Kada se Aileen probudi, ima hrane za oboje, a njen muž vrši istu besmislenu potragu za prolazom po sobi. Nakon što je istakla da gubi vreme, Aileen izražava želju da se pozabavi sa testovima zarad Evine bezbednosti, ali Roger ne misli da mogu da veruju ovim ljudima da će održati obećanje. On takođe pominje temu da Aileen očigledno ima moći, u šta ona odbija da veruje. Ona još uvek poriče i misli da je sve to trik. Da bi dokazao svoju poentu, on pominje sve situacije kada su se stvari pokvarile u kući kada su se svađali, izazivajući još jedno sećanje u Aileeninom umu, da su se svađali i na plaži. Aileen shvata da je svađa oduvek bila deo njihove veze, što je dovelo do toga da se Roger malo smiri i pruži veću podršku kako bi izbegao više problema. Nakon što je popila malo vode, ona legne na pod da pokuša da zaspi, ignorišući Rogerove molbe da nešto pojede ili razgovaraju o Evi. San o plaži takođe pronalazi nju kako leži na zemlji, zbog čega se Eva zapita zašto njena majka izgleda tako umorno i zašto stalno odlazi. Aileen se kune da ne želi da ode pre nego što se pridruži Evinoj igri, ali čim devojčica pita za svog tatu, nestaje i ostavlja Aileen samu, vičući ime svoje ćerke. Vikanje se nastavlja kada se probudi vezana za stolicu, ali Roger joj brzo pomaže da se smiri. Aileen ima još jednu ubijajuću glavobolju, a kada Roger proveri, potvrđuje da joj je nešto ispod kože na mestu sa ožiljkom. Pre nego što mogu da razgovaraju o implikacijama, najavljuje se još jedan zadatak, lopta se mora staviti u kantu. Umorna od svog eksperimentisanja, Aileen ponovo viče da se žali, ali je Roger podsjeća na Evu i ohrabruje je da iskoristi svoje moći. Aileen i dalje misli da je to ludo, ali čak i da ima moći, ne može da ih kontroliše. Da bi vežbala, Roger dolazi na ideju da upotrebi svoje moći na šrafovima koji drže sto pričvršćen za pod. Zahvaljujući njegovom vođstvu i velikoj koncentraciji, Aileen uspeva da preuzme kontrolu nad svojim moćima i izvadi šrafove jedan po jedan, dozvoljavajući Rogeru da gurne sto bliže. Stavljanje lopte u kantu je sada neverovatno lako, čak i ako joj uši ponovo krvare. Nešto kasnije, Roger se izvinjava što se ponašao tako nekontrolisano i mislio samo na sebe, kriveći za to stresne situacije. Kada Aileen prihvati izvinjenje, Roger pravi šale na račun hrane koja se ponovo pojavila na stolu. I to podsjeća Aileen da se on tako šalio i sa Evom. Ovo vraća još jedno sećanje na plažu. Ispostavilo se da su Evu odveli tamo za njen rođendan jer je volela plažu, ali Roger je većinu vremena provodio spavajući umesto da se igra sa svojom ćerkom. Pokušavajući da izbegne još jednu svađu, Aileen ne pominje ovu poslednju činjenicu, a Roger dolazi do zaključka da šta god da su joj stavili u glavu blokira sva sjećanja. Od tada, par odbacuje sve žalbe i prati zadatke kako bi izbegao nevolje. Svaki zadatak postaje sve teži, od okretanja stranice do izgradnje celog zamka od peska, ali Aileen ih sve prolazi zbog mnogo vežbe, koncentracije i Rogerovoj podršci. Uši joj krvare svaki put, ali ne slabi zbog toga i oboje jedu hranu koja se s vremena na vreme pojavljuje u prostoriji. Stvari ponovo postaju zaista napete kada sledeći zadatak uključuje sklapanje pištolja. Roger je navodi čitajući uputstvo za upotrebu uz koje su komadi došli, ali je nervozan zbog značenja takvog predmeta i ne može da prestane da gunđa na tako dosadan način da Aileen otežava da se fokusira. Nakon što je zatražila mir, Roger se pridržava uputstava, ali kada je 10. put ispravi, Aileen izludi i naziva ga control freakom. Ovo pokreće još jedan argument zbog kojeg se Aileen seća da su se i na plaži jako posvađali i dovodi do toga da je Roger krivi za svoj alkoholizam.
Shvata šta je rekao čim mu reči napuste usta i pokušava da se izvini, ali Aileen to ne prihvata. Ovo se mnogo puta dešavalo u prošlosti. On bi se izbezumio i vređao je da bi potom obećao da to više nikada neće učiniti, ipak to obećanje nikada nije održao. Konačno oslobođena od besa, Aileen završava sa sastavljanjem pištolja i puca u njega, ali uspevajući da zaustavi metak pre nego što ga je pogodio, jer je on očajnički podsjeća da treba da spasu Evu. Kao i obično, zvono se čuje i Aileen se onesvesti da bi se vratila na san o plaži. Eva je na pola puta sa svojim zamkom od peska, ali misli da nikada neće završiti bez pomoći njenog oca, a kada se Roger približi, na kraju uništava njen napredak. On tvrdi da je to bilo slučajno, ali sudeći po njegovom izrazu lica, Aileen ne može da se natera da mu veruje. Kada se ponovo probudi, Aileen ne govori i ne pomera se, ostaje na stolici dok gleda u prazno. Tek kada je Roger dodirne, ona reaguje i priznaje da joj je hladno, pa joj Roger daje svoju jaknu i konačno je ubeđuje da nešto pojede. Da bi joj malo popravio raspoloženje, Roger pokušava da isplanira sve zabavne stvari koje će raditi sa Evom kada se ponovo udruže, što je navelo Aileen da traži da joj priča o njihovoj vezi jer ne može da natera svoja sećanja da se vrate. Aileen je studirala za nastavnika fizike, a Roger je bio pevač u rock bendu, ali je dao otkaz i dobio pravi posao kada se Eva rodila. Čuvši ove priče, Aileen se zasmejava nakon dugog vremena i oboje se izvinjavaju za sve svađe koje su imali. Kada Aileen zgrabi vodu da bi popila gutljaj, ona je zagreje misleći da želi nešto toplo, pokazujući da još ima mnogo toga da nauči o svojim moćima. Zatim spušta glavu na Rogerovo krilo i pre nego što zaspi, izvinjava se za nešto, ali nije sigurna zbog čega. Njena porodica ovog puta nije u snu o plaži, ali nešto je čudno zakopano u pesku. Dok Aileen počinje da kopa, pronalazi Rogerov prst i Evinu sandalu, ali pre nego što je uspela da shvati šta se dešava, ona pada nazad dok pesak počinje da zatrpava i nju. U tom trenutku ona se budi i pronalazi zastrašujući sledeći zadatak. Ona mora da spase Rogera, koji je bio zaključan u kabini koja se polako puni peskom. Korišćenje njenih moći bi ovo trebalo da olakša, ali Aileen ne može da uspe da se koncentriše između svoje panike i činjenice da je u mislima stalno prolaze čudna slike sa plaže. Ona ne može da kakve su, ali su uznemirujuće. Udaranje šakama po staklu ne čini ništa, a ni korišćenje stolice koju Aileen svojim očima odvrne, tako da može samo da se izvini u suzama dok gleda svog muža kako nestaje pod peskom. Aileen ne sme čak ni da tuguje ili da ima slom jer ubrzo administrator počinje da ponavlja poruku o neuspehu iznova i iznova, izluđujući Aileen i terajući je da pokvari zvučnik. Kako sve više sećanja na plažu blješti u njenom umu i pokazuju je kako i tamo vrišti, vrata se konačno otvaraju u sobi i grupa vojnika ulazi unutra da je odvede. Međutim, nakon svega što se dogodilo, za Aileen više nema saradnje. Ona je konačno pukla i spremna je da pronađe svoju ćerku bez obzira na sve. Koristeći svoje moći, Aileen obara sve vojnike, odlažući im smrt i polako ih terajući da pate. Kada izađe iz sobe, pronalazi znak koji pokazuje da je obavljeno 298 testova, a smatra se da je posljednji još uvijek u toku. Naučnici koji su navodno stajali iza kompjutera su nestali, ali sve više vojnika dolazi, ovog puta pucajući u nju bez oklevanja. Njihovi meci su, međutim, beskorisni, a Aileenina kontrola nad njenim moćima je sada savršena i zaustavlja svaki hitac pre nego što ubije svakog vojnika, a ne pokazuje nikakvu milost. Nakon toga, ona koristi oko vojnika da aktivira lift, koji je odvodi na sprat sa testom 297, koji se smatra završenim. Ovo mesto je apsolutno prazno, tako da Aileen ponovo ide liftom da bi stigla do sprata sa testom 296, koji je takođe bio završen. Ovde takođe pronalazi 3 čudna plava vrata i što je najčudnije, Roger je takođe tu, čuči na podu dok mrmlja. Svi su kao ja u stanju šoka. Kada ga Aileen pita na šta misli, Roger pokazuje na vrata koja se zovu rezervni, gde Aileen takođe uznemirava sadržaj. Unutra su desetine kesa za leševe, u kojima se nalaze Rogerovi klonovi spremni za sledeći eksperiment. Roger odlazi dok Aileen proverava vrata zalihe i materijali koja su ispunjena svim rekvizitima koje su koristili u zadacima. U tom trenutku stiže još vojnika, a Aileen koristi svoje moći da ih natera da se međusobno ubijaju. Ona takođe skida njihove maske da bi otkrila da svi klonovi imaju isto lice, što ni sami vojnici nisu bili svesni. Zatim, Aileen ponovo prolazi kroz vrata lifta, ali ovog puta ulazi u praznu sobu koja ostaje sa samo jednim svetlom koje se pali tačno iznad Aileen. Ovo svetlo dolazi od administratora,
koji je obaveštava da je ciklus testiranja završen. Ako je bila uspešna, Aileen misli da bi trebalo da je vrati ćerku, ali joj administrator brzo kaže da to nije moguće jer Eve više nema. Pošto Aileen odbija da veruje u to, administrator onemogućava blokator memorije i Aileen konačno saznaje šta se dogodilo tog dana na plaži. Eva se igrala ceo dan sa svojom majkom, ali Roger je ostao da drema, a kada su se spremali da odu, Aileen je otkrila da njegova flaša ima alkohola. Ovo je izazvalo svađu koja se završila tako što je Roger ošamario Aileen, što je zauzvrat pokrenulo njene moći. Aileen je bila toliko van kontrole i u svom vrisku slučajno na kraju ubila i muža i ćerku. Glas koji je Aileen čula u prostoriji bio je rekreacija koju je napravio kompjuter, a sada administrator želi da pošalje Aileen na rekondicioniranje da je ponovo obriše um. Shvatajući da su njena sećanja i snovi jedina stvar koja održava Evu na neki način živom, Aileen odbija da uđe u rekondicioniranje i nudi dogovor, želi ponovo da prođe kroz testiranje. Pošto su jedine funkcije objekta testiranje i obnavljanje, administrator prihvata i Aileen zaspi dok se vidi na plaži sa Evom kako peva u svoju omiljenu pesmu. Nekoliko trenutaka kasnije, ona se ponovo budi u sobi za testiranje, ne sećajući se nijedne stvari i vraća se na prvi zadatak, da pomeri olovku. Hvala na gledanju, ako želite da vidite još ovakvih videa, pratite Movie ukratko.